hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Kao što smo najavili, ove nedelje nastavljamo razgovor sa našim uvaženim gostom. Radomir Mihajlović Točak je ponovo sa nama. Još jednom dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče. Prošli razgovor zaustavili smo možda na najuzbudljivijoj temi, a to je, da tako kažemo, vaš susret sa takozvanom velikom tajnom, govoreći rečnikom indijanskih mudraca i indijanske filozofije, kroz koju ste vi prošli veoma mladi i možda je ta bolest, da kažemo, na neki način bila i inicijacija, vaš ulazak u ne samo svet odraslih, već u svet zapitanosti i traženja odgovora na suštinu ovoga života, našeg bitisanja ovdje na planeti. Da, ali susret sada pokušavam da iskonstruišem priču na bazi ove priče o velikoj tajni. Pa to se desilo znatno kasnije, zapravo na vrhuncu nekog našeg medijskog prisustva. Mi smo to bili 77. godine kao grupa Godine i bili smo jako popularni. Stanovao sam tada sa porodicom u jednoj iznajmljenoj kući u Kragujevcu i usnio sam jedan san, što se kaže. Nakon tog sna sve se u mom životu promenilo. Hoćete da podelite taj san s nama? Pa, naravno, ispričat ću taj san, on je inače ovako, jedan bizaran san, ali dvorište te kuće i na ulazu u kuću postoje neke dve zvučne kutije, odakle ide neka muzika. A jedno prasence je šetalo se po dvorištu, ništa specijalno, ali u jednom trenutku to prasence podiže ovako glavu, što nije ništa čudno. Prase zna da se tako začudi kad nešto čuje što je čudno za njega. Ovog puta to prase čulo muziku. To ja sanjam, to je scena iz sna i kasnije sam shvatio naravno da to prase u stvari sam ja, prasence malo, koje ne zna ništa. I onda sam počeo, ne ja, nego to prase, je počelo da njuška okolo, da ide nespretno za tim zvukom i dok napokon nije došlo pred ulaz od kuće, odnosno pred te zvučne kutije. Sad, prase pokazivalo, kako kažem, fascinaciju izazvanu muzikom. Sad to više nije toliko bitno, nego je bitna sama muzika. Iz te muzike je izlazio jedan glasić, da tako kažem, koji sam kasnije iskoristio kao glavnu temu za muziku za film Vizantijsko plavo. To je zapravo glas koji vodi. Sad manje više i za taj glas.
postojali nekakvi basovi sada iza, koji su u prvi mah zvučali kao groktanje. Valjda da bi sad da bi privuklo to prase, ja tako tumačim. Ali oni su se postepeno pretvarali u određene boje. To su postali tonovi koji izlaze iz tonova. To su postojali akordi koji izlaze iz akorda. Ja to ne mogu nikako da objasnim, čak ni uz pomoć Escherovih slika. To je specijalna neka zvučna izometrija koja ne postoji u životu. Znači, u realnom životu ne postoji. A ja sam muzičar, ja sam to već čuo. Znači, čuo sam tu muziku. Ništa više nije bilo isto u mom životu nakon tog sna. Što je to toliko značilo za vas? Pa značilo je zato što sam ja verovao da nešto postoji. I kad sam čuo tu muziku, neosporno je da nešto postoji. Ja sad to ne govorim kao neko ko nešto tvrdi, nego ja sam ipak muzičar. I umem da prepoznam ono što ja ne mogu da dokažem. Ali, eto, malo po malo mogu da pokažem. Vi ste mi čak rekli da verujete da ćete tu muziku slušati posle života. Da. Ubeđen sam. Ubeđen sam da to što je ostalo kao nedosanjano, da će to svakako, kad budem umro, ja ću valjda to da čujem. Druga stvar koja mi se čini, a koja se oslanja na sad neke moje doživlje iz detinjstva, da od siline te muzike, ne samo ja, nego uopšte, ja mislim da čovjek ne mogu da ostane živ od siline te spoznaje. To je estetska spoznaja toliko nivoa, intenziteta koje jednostavno čovjek ne mogu da izdrži. Bar se meni tako čini. Jer ja imam srce i emocije kao svaki drugi čovjek. To je brutalna sila. Lepota. I sad, malo mi je stvarno glupo da o tome pričam na taj način. Volio bih kad bi imao koliko toliko konstruktivan način da objasnim šta sam ja to zapravo doživeo u snu. Jer činjenica je da mi neko vreme provedemo sa svojom svešću u jednom okruženju, a ono ostalo vreme, možda manje, ali ostalo vreme provodimo u nekom drugom okruženju, spavajući. I tamo snevamo i poneki put pokušavamo da ispričamo san nekome i to obično bude nešto tako, smešna neka priča, neki paradoks ili nešto, ali ono što nikako ne uspevamo nikome da prenesemo, to je ta atmosfera sna, ambijent, koji samo mi možemo dostati. I meni se uvijek iznova čini da kad utonem u san, da je to neka već poznata situacija, neki ljudi koje samo tamo znam, čak neki mnogo bliski ljudi, koji su mi mnogo bliskiji nego bilo ko u ovom okruženju. Sad, da li je u pitanju psihološki poremećaj? Ja umem da razlikujem bolest od zdravog stanja. Zato i služi bolnica koju sam ja proživeo. Nije to bolesno stanje. A nešto slično je i Nikola Tesla govorio. On je imao mogućnost da u nekoj vrsti čak i budnosti ima ta takozvana mentalna putovanja gde on kaže da je obilazio čitavu planetu, imao najlepša moguća druženja sa nekim ljudima, ali da je onda voljno prestao time da se bavi jer je znao da on mora se bavi nekim mnogo ozbiljnijim stvarima nego što su ta putovanja. Jeste. Za njega ozbiljnijim stvarima svakako. Nikola Tesla je veliki moj uzor i najveći kao filozof. On je bio elektroinženjer, ali po vokaciji je bio filozof matematičkog tipa. Šta je tu čudno kod mene? Čudno je što sam ja, izgubivši
tok sa školovanjem, prestao da učim matematiku. Mislim, ja nisam praktično poznavao matematiku. Ali zamena za to je bio šah. Vrlo sam se vezao za šah i igrao sam ga neko vreme dok nisam izašao iz bolnice. Stvarno sam bio dobar igrač. I Veštački šećer, kako ste ga zvali? Kako ve? Veštački šećer, jeste to? Da, tako bi se moglo reći u odnosu na pravu matematiku koja pravi šećer koji je neophodan našem umu. Kada govorimo o matematici, o muzici, također to su dva različita načina apstraktnog razmišljanja i ne vidim da postoji vid razmišljanja koji može da bude iznad toga. Pa bi u tom smislu pomenuo operativne stvari u muzici, kao što su melodija, harmonija i ritam, a u matematici aritmetika, geometrija i algebra. Dakle, tim stvarima svako mora da se vrati, ako se bavi bilo čim, mora da se vrati. Odatle počinje svaka nauka. Dakle, kada učimo neku školu, mi nemamo nižu estetsku i srednju estetsku, odnosno nižu slikarsku i tako dalje, da ne nabrajam, nego imamo nižu i srednju muzičku. Nije to slučajno. Muzika je operativna nauka, da tako kažem, učenje za kompletnu umetnost. Melodiju imamo u poeziji, imamo ritam u poeziji, imamo harmoniju u poeziji. I tako dalje, u svim ostalim umetničkim granama imamo sve to. Kao što postoji matematika i u fizici, i u hemiji, i u pravima, i u ekonomiji, i medicini, i tako dalje. Tek naknadno sam saznao šta je to matematika u stvari. Nesvestan time da sam se njome bavio sve vreme iz dna duše i da čovjek ne treba da veruje, ne treba da samo veruje teorijama, da postavlja teorije nove, nego ono što je Nikola Tesla uradio, da svoje teorije pretvori eksperimentom u neosporne činjenice. To mene fascinira kod Nikola Tesla. I njegov život, i on sam sve je učinio da do toga dođe, odrekao se svega. Kad su ga zvali, ja se izvinjavali, kad su ga zvali na žurku i da će biti veselo to veče, on je rekao, meni će mnogo biti veselije u mojoj laboratoriji. Ja stvarno razumem šta to znači. Da, možda i on bio vojnik duha, kako ste vi upotrebili tu reč. Ja ću se vratiti na tu temu, ali bih hteo nešto još samo oko snova, da to ne zaboravimo. Kažete da vas je možda jedna rečenica privukla da više obratite pažnju na snove, jer ste čuli da vam je neko rekao da kulturni ljudi zapisuju svoje snove. Tako je. I da ste vi onda od tada držali svesku i olovku ispod svog jastuka i čim se probudite zapisivali ste snove. Možda da toga nije bilo, ne biste se ni setili ovog veoma značajnog sna koji ste i onda i analizirali izgleda na pravi način. Pa ne verujem da se ne bi setio, njega teško da mogu da zaboravim. Ja se sećam snova kad sam bio malo dete veoma, a kamoli tog. Ali ipak nekako i taj Save došao u isto to doba i počeo sam da zapisujem svoje snove, ali s jednim ciljem, da kad bih ja pročitao to naknadno, da bi to moglo da me vrati eventualno u san i da bi moglo da mentalno, odnosno emotivno doživim i vidim tu sliku koje su zapanjujuće lepote. Mislim, to je stvarno nešto što meni treba. Ja ne mogu bez toga. Ali samo ste 4 puta sanjali muziku. Da, samo 4 puta u životu, što je čudno. Neki su mi slikari govorili da se njima slična stvar dešava, da nisu puno puta sanjali slikarstvo. Pa to je tako. To se na kašičice bude. Ja samo da dodam da ne bih baš, mislim da je neskromno da se ravnjam sa Nikolom Teslom, za koga smatram da je
ne samo najveći filozof, nego najveći čovjek koji je hodao. Po meni je to tako. Možda zato što smo sa istog prostora, ali on je bio veliki čovjek. Pomenuli smo to vojnik duha. Ja želim da vas pitam, kada ste vi osvestili, da tako kažemo, šta je vaše prizvanje, šta je vaša misija ovdje na planeti, nikada niste odustali od te etike, od te vaše filozofije, nikada niste htjeli da kročite u neku, da kažemo, komercijalizaciju, nešto što biste bagatelisali, taj veliki dar koji ste dobili, dar duha. Koliko mislite da je to važno, da ljudi ne pokleknu pred iskušenjima bilo kog materijalnog poziva, priziva, interesovanja, jer ja barem mislim da tog trenutka ljudi gube taj dar, jer ipak je to poklon, taj dar duha. Da. To je stvarno prelomno pitanje u cijeloj priči kada sam ja u pitanju. Evo zašto. Od samog početka sam negovao taj nekakav rigidan muzički pristup. Mnogi me nisu razumevali, čak ni moji drugovi iz benda. I ja sam na kraju prihvatao i svirao sam neke stvari koje su postigle krajnje veliki uspeh. Zapravo mi smo napravili dosta veliki broj pesama koje se danas pevaju na svadbama. Mislim, kako da to nije komercijal. Ali to je nenamerno. I mogu ja da se pravdam koliko god, ali to bi isto bilo kao kad bi Tesla se branio od toga što je stvorio ovdje nekakvu svetlost na planeti, pa sad da je kriv zbog toga. Ljudi su u stvari svesni zbog toga, niko nema protiv. I nije lako napraviti nešto što će da sluša i staro i mlado. I kad slušaju da dožive neke emocije. Eto, to se desilo. To se stvarno desilo bez neke moje svesne namere. Ljudi su me prosto naterali da sviram Zajdi, da osviram Ulazak u harem, ne znam nija, da onaj ukor i tako. Prosto su me nagovorili na to. Da sam se ja pitao, ja ne bi mrdno iz Čačka. A kamoli svirao bilo gde. Eto, takav sam bio, nisam bio ambiciozan. Sve što sam uradio dugujem ipak nekim ljudima koji su imali malo više tog menadžerskog duha i koji su me, da tako kažem, progurali u život. Ja sam kao mladić bio veoma stidljiv i povučen tim. I bio sam poznat po tome što jako puno ćutim. Za razliku od ovog mene koji ne zatvoram usta. Zato što moram da govorim, moram da kažem ono što se meni dešava i što mi se dešavalo, jer smatram da to može da koristi, da bude inspirativno za ljude koji su možda na sličnom tragu. Napomenuo bih da osim onoga što mi vidimo kao opšte, postoji lično. Naše lično, koje gotovo nikad ne stavljamo kao pravu vrednost ovoga života, a upravo radimo sve kroz to. Naravno da je tako. I naravno da ljudi gledaju kroz sebe i da su to stavovi. Imamo 7 milijardi stavova na ovom svetu. I imamo jedan svet. Ovo je važno, ovo nismo pričali zapravo, da u tom velikom svetu, da mi njemu suprotstavljamo sopstveni svet. Odnosno, da svom svetu, u kojem smo eventualno odrasli pod nekim zvonom, suprotstavljamo jedan veliki svet s kojim taj svet treba da se suoči. Pa sad u svetlu toga treba pogledati ta stara vremena, kako smo mi se suočavali sa svetom oko nas i još neke starije generacije koje su doživjeli i ratove i koje kakva čuda. Nije to bilo lako ostati normalan i ostati dalje uveren
da Bog postoji, da tako kažem, da postoji nešto izvan ovoga života u što treba verovati, da postoji neka prirodna sila koja je mnogo izvan nas i da samo treba promeniti jedan odnos. Nekada davno, pre 200, 300, koliko godina, nije bilo ispod časti priznati da si nečiji rob. Znači, odnos gospodara i roba je postojao, vajkada. O tome možemo da učimo u Bibliji. Ali danas to više nije tako. Ljudi ne prihvataju da budu bilo čiji robovi, pani Božji. Znači, niti to crkva traži. Hristos je došao i rekao da budemo sinovi. Tako je. Ali mi ćemo još čuti da je ovaj rab Božji. Nije rob, nego rab, to je sluga. Ok, u redu, ali što je u suprotnosti sa onim što pričam i govorim za mišljenje koje je donala rock muzika. To je jedno potpuno slobodno mišljenje, oslobođeno od bilo čega. Čak i od toga. Ništa to nije loše, to je samo iskrenost u pitanju, možda neukost. Ali toj neukosti će doći kraj i ona će biti možda zamenjena sa čim? Pa sa onim za čim mi tragamo čitavog života, to je izgubljena reč. A bukvalno to znači dati reč, dati ime nekim stvarima. Onda nam je lakše. Žao mi je što ne mogu neke primere sada da navedem, ali ipak mi za ono što ne znamo tragamo za tim i na kraju civilizacijski saznamo šta je. Ali u pripremi govorili smo o tome da svaki čovek traga za nekim svojim ciljem i vi verujete da svako na kraju ipak dobije ono što je iskreno tražio. Možda je to malo i na tragu čuvenog filma Andreja Tarkovskog Stalker, gde na kraju se zaista ispunjava ono što je tim glavnim junacima bilo u samom njihovom srcu. Ne ono što su oni možda mislili da hoće, nego ono gde je bilo njihovo srce, da li je neko težio za materijalnim, on se obogatio, na primer. Ako je težio za nekim duhom, onda je postao to što je hteo. Znači, ako je hteo da kroz stvaralaštvo napravi neka remek dela, ali kroz čisti duh, on je to i uspevao. Da. Pa, to može da se nađe u nekim delima. Čak i Jung pričao o tome, o nekom determinizmu, da ne samo da smo mi sami sebi determinisali ono što u životu želimo i hoćemo, nego nam je to i sama priroda uradila. I da, kad kažem priroda, mislim na razne okolnosti. I okolnostima mi dolazimo u takve situacije gde se dešava to što mi želimo. To što nam se dešava često bude u obliku nagrade i kazne. Da li je to na kraju što nama sleduje, da li je to nagrada za sve ili je jedna kazna? Ostaje da vidimo. Posetio bi se sada jedne epizode iz Zone sumraka, gde je kradljivac juvelirnice završio u smrti. Tako, umro je i ispred njega je debeljko u belom koji ga vodi kroz kazina koji mu čini život onakvim kakvim je želeo. Da su oko njega devojke, da on dobio na ruletu kad god poželi i na kraju, kad mu je sve to došlo do ovde, onda je pozvao debeljka, kaže, šta će mi ovo kad god poželim, svaka mi se želja ispuni, kakav je ovo raj? A on je njega pitao, a ko je vama rekao da je ovo raj? Eto, tu se suočavamo s jednom ozbiljnom činjenicom, da li mi uopšte znamo šta želimo, odnosno da li znamo šta ne želimo, bolje rečeno. To sam se ja vrlo rano zapitao i srećom
eto, pokušavam da se iskobeljam nekako iz sopstvenog udesa koji se zove moj život i da makar znam šta neću, šta ne želim. Ne treba mrzeti, nego jednostavno ako nešto ne volim, ne volim i ne želim. A ono šta želim, ja zaista ne znam kako bi to mogao svesno da determinišem. Šta je to što ja želim? Da postanem najbolji gitarista, ne znam, mnogi to tvrde, to je potpuno iluzorno. Ja mogu da budem bolji samo od sebe, a od drugoga ne mogu da budem bolji. Od mene niko ne može da bude bolji točan. To sam onako šali rekao i zaista tu nije nikakav problem, taj cilj mogu da ostvarim. Šta je drugo ostalo? Bogatstvo. Pa evo da samo kažem kraću anegdotu koja su dva najvažnija, najsrećnija dana u životu bogataša. To valjda znaju mnogi. A to je dan kada kupuje jahtu i dan kada prodaje jahtu. Mislim, veliko posjedovanje predstavlja veliku brigu i tu treba upozoriti ljude, ali znaš kako, postoje ljudi koji su sposobni, koji treba da zarade novac da bi mogli dalje da rade. I njih ne treba u samom startu obeshrabriti time da ne treba da žele novac. Kad smo već kod novca, možda bi bilo krajnje neumesno da menjamo temu, ali možemo da pomenemo vrednosti. Vrednosti. Nažalost, mi živimo u vreme kada novac predstavlja vrednost. Novac je dogovorena vrednost, novac nije nikakva vrednost. I kogod to zna, on će znati da koliko sutra može nešto drugo da predstavlja vrednost, ako se tako dogovorimo. A šta su zapravo vrednosti čovjeka? To je jedna ozbiljna tema o kojoj možda treba da porazgovaramo pre nego što umremo. Ali pre nego što umremo treba još nešto da se poradi. Ja mislim da čovjek živi veoma kratko. I pitam se šta bi sve ja znao i neki drugi ljudi kada tamo negdje u 290. godini, ako sam dobro razumeo Bibliju, tamo je Jakov dobio sina u 970. godini. Možeš misliti kakve su to razlike u današnjim okvirima, da čovjek stvarno može da sumira mnogo toga i da nauči mnogo toga što on ni sanjao nije da će moći. Ja čeznem za tim što nisam naučio francuski, arapski. Kad ću to da uradim? Prosto nemam vremena. Žao mi je, ako budem došao u dane kada to više ni ne možeš, onda zašto će služiti život? Nego eto, to samo može kad si lud, kad si mlad, kad si pun energije i snage. Žao mi je za tim vremenima, stvarno, možda sam uludo progluvario neko doba. Ali eto, generalno mi nije žao, mislim, bavio sam se muzikom koliko god sam mogao i eto, ona mi je donala sva ta saznanja, kao što je umeo moj pokojni drugar Lola Andrić da kaže, mene je muzika sve naučila. Pa mogu ja tako da skratim, naravno, pošto sam rekao šta je muzika u suštini, da u njoj postoje te tri operativne stvari kojom se makar uči estetizam. Kako da kažem, nije neumesno primetiti kako su žene lepe. Žene su nešto najlepše što postoji, a da to možemo mi da vidimo, ne samo kao muškarci, nego kao ljudi. To je priroda stvorila. Mi do toga još nismo doprli kao stvaraoci, kao umetnici, kao diviti se lepoti. To je nešto što svi možemo i što treba da radimo i ne treba to nikad sakrivati. Nikada.
U nekoliko navrata i u prethodnoj emisiji sada pominjali ste smrt, pominjali ste zagrobni život i to je jedna od centralnih tema i razmišljanja kod vas. Kako smo pričali, rekli ste mi da vi smatrate da je smrt neprirodna. Da. Zašto mislite? Pa mislim da je neprirodna zato što sam pojam organizma predstavlja nešto što je stvoreno da živi. Priroda se bori u tom organizmu do samoga kraja. I to na isti način kao i na samom početku. Ali ne uspeva od zamora materijala da taj organizam spase, da ga zadrži u nekom poretku. I gledao sam smrt čoveka pre nekoliko meseci, to je bio otac našeg basiste Zorana Milanovića, pokojni Đurica Milanović. Gledao sam njegovu smrt i nije mi se svidelo to. Nije mi se svidelo to, uopšte nije prirodan čin. Mislim, naučili smo na to, znamo da najstariji odlaze i da jednostavno kad neko umre, imam osjećaj kao da ne znam kako da šta da radimo. Kako ću ja sad bez tog čovjeka. To je veliki gubitak. Mi smo izgubili čitav jedan svet koji ostaje u svakome od nas koji smo ga poznavali. Taj čovjek možda bude dobar, manje dobar, više dobar, ali njegov svet postoji u nama. Predrasude i velika zabluda da nas ima puno na ovoj planeti, nas ima malo. Evo, to uviđamo, svako u Srbiji zna da imamo veoma mali natalitet i da je veliki greh da bilo koji, kako da kažem, čovjek od znanja se ne bavi time kao svojim problemom. Na svu sreću, ja taj problem više nemam, ja imam 4 dece, moj otac imao nas 11 i stvarno mu hvala na tome. Koliko znam, ti imaš 3 dece, tako da smo mi na neki način obavili zadatak, bar za sad. Ljudi treba da rađaju decu. Malo nas ima kad bi, na primjer, evo reći u vreme kad je na planeti živjelo svega 700.000 ljudi ili 700 miliona ljudi. Bilo je teško da žive. Ljudi su se mučili jako. Danas kad nas ima 7 milijardi, je to nikako novo doba. Prosto nas ima mnogo više i da nije novo doba, pa bi se dešavalo ovako nešto. Rodio bi se neki Tesla. Da nas ima 100 puta više. To je čisto sad matematički neosporno razmišljanje. Da nas ima 700 milijardi, bilo bi nam mnogo bolje. Ljudi ne znaju da čitavo čovječanstvo može da stane u Banat. Da može da stane u ostrvo u Tihom okeanu koje čak ni u mapu nije odstane. Ali medijima se šire, da kažem, opasne dezinformacije, da nas ima previše, da su dobrodošli čak i ratovi, epidemije, jer će onda neki balans da se napravi. A tolika su prostranstva potpuno pusta, nenaseljena, sa plodnim zemljištem. To je isto toliko tačno kao što je tačno da će 21. decembra 2012. biti smak sveta. Pa nije bio smak sveta tog datuma, nego je bio koncept smak nedelju dana kasnije. Naravno, to su stvari nižeg nivoa. Za neki niži nivo zabave ili ne znam, neki ljudi time prave čitanost, gledanost, ali shvatljivo je da je to stvarno treba dati ime tim stvarima. To je glupost. A je se vi plašite smrti? Pa naravno da se plašim smrti. Sad glupo je reći ne plašim se smrti. Mislim, to je nagon. Kad već pričamo o nagonima, onda treba pomenuti osnovne nagone ljudske, to su nagon za održanje vrste, upravo o njemu pričamo. Pa iz tog razloga, pre svega, treba brinuti o tome, onda nagon straha i treći nagon je nagon osjećaja krivice. Kako
u pogledu na druge, uvek nam je neko drugi kriv, tako i u pogledu na sopstvenu krivicu, gde uvek u svemu tražimo svoju krivicu i malodušni smo koliko smo i sebični. To nikada nije u nekom drugom odnosu osim tako nekom, jer mi ne znamo zapravo šta se tu dešava, da li smo krivi ili nismo krivi. Najčešće nismo krivi, ali to su nagoni. Dakle, plaši se smrti u tom smislu zato što smrću prestaje svaka kontrola koju imam i koju sam do sada sticao. To predstavlja gubitak za moje bližnje, a kamoli za mene samog. Ali kažete, verujete da posle toga nije kraj, da nije ništavilo, je li tako? Da. I da to što je trošno, što je ovde prolazno, tamo će biti postojano. Da, treba razmišljati malo drugčije sada o tome. Pa možemo da teoretišemo, da kažemo šta ako. Što je naravno sporno, svako razmišljanje u tom smislu. Ima jedna stvar koju moramo da primetimo, a to je da naša okruženja nestaje. Budu neko vreme, pogotovo ja to mogu da sudim, pošto sam eto malo stariji, pa znam kako je nekad izgledao Beograd, na primjer, Čačak. To se izmenilo sada. Kao što će se izmeniti za narednih 100 godina. Neće to će nestati s lica zemlje, ova stvarnost će nestati. Znači, bukvalno sve nestaje, kad razgovaramo ovako filozofski. Kada mi odlazimo iz tog sveta nestajanja, mi moramo ući u neki drugčiji svet. Samo da pojasnim da razmišljanje o ništavilu nije dilema. Da je ništavilo, kako da kažem, ne samo teoretski, nego i filozofski uništeno kao pojam. Jer kada se u nešto stavi bilo šta, to već nije ništavilo. A kamoli ovoliko šta se već događalo. Dakle, ništavilo kao kategorija nije moguće čak ni jezički. A kamoli filozofski. Ne treba su... Da li ste spremne? Oni dolaze! Muška plesna atrakcija Chip and Dales 7. marta u 20 časova u Domu sindikata. Ne propustite zagarantovano dobar provod uz Chip and Dales. U utorak 5. marta večernje novosti poklanjaju kolorni dodatak na 24 strane, porodični kuvar, španska jela, 60 odabranih recepata za pripremu predjela, čorbi, glavnih jela, priloga, salata i poslastica, plus specijalni poklon od 10 kupona za jeftiniju kupovinu. Uživajte uz novosti. A kamoli filozofski. Ne treba sumnjati u tu činjenicu uopšte, nego treba tim putem razmišljati. Ne pretpostavkom, ne teorijom, nego ići nekim, neospornim stvarima. U tome može da nam pomogne intuicija i tekako. Mnogi ljudi stvaraju na osnovu intuicije. Je li vi stvarate na osnovu intuicije? Pa evo, to je, ona mi služi da razlikujem stvari. U najprostijim slučajevima da razlikujem ako nešto snimamo. Da li je jači bas ili gitara, vokal, kako to da znamo? Ne postoji merni instrument koji može da izračuna koliko ko treba da se pojača u tom remiksu. Baš na tome radim ovih dana i uverio sam se da stvarno ne mogu da nađem put do toga, nego ipak tu može da odluči samo intuicija. Naravno da bez toga ja ne znam šta bi radio ako bih umro pa bi ostao bez tog svog najjačeg oružja, onda stvarno bi ostao bespomoćan. Ali da potegnem jednu ovakvu priču. Ako je naše nastajanje kao bića nešto što mnogo pre dolazi nego datumom našeg rođenja, ako to naše nastajanje, ako se kreće milionima godina nazad, kroz sve naše pretke i tako to, zar mi mislimo da je ovaj naš život
toliko nešto dugačak? Zar nam ne liči kao na najobičniji tren u odnosu na večnost? Zar je bilo potrebno toliko puno da bi se dogodilo ovoliko malo i da bi to posle toga bila ugašena petarda, ugašen plamen? Ne. Ja mislim da mesta za naš duh koji se pretvara kasnije u nešto drugo više nema ovde, da je on bestelesan, da tamo više nikome ništa ne duguješ, da nisi gladan, da ti nije hladno, da nisi bespomoćan, da nisi nesiguran, sve ti je super. Ali da li je nevažno kako smo proveli ovde život? U smislu osnovne razlike, da li smo bili na strani dobra ili zla? Pa evo, zaboravili smo na samom početku da pojasnimo jednu temu koja je bila lepa tema za razgovor, to jest način i metoda učenja. Metoda učenja koju sam ja krenuo je metoda learn and forget and play. Znači, eto, uči, zaboravi pa sviraj. To može da se prenese na bilo koju drugu sferu života, pa možda život služi upravo za to, da se learn and forget, znači umre i onda, jeli, šta, to play, valjda. Znači, hoće da kažem, da mi za čitavo vreme koje pominjem, izgleda nastajemo. Nastajemo i sve se to menja do pravog nekog stupnja kada treba da postanemo. To je sada razlika u odnosu na proces nastajanja. Ja mislim da ono što je suprotno onome što nestaje je stvarno pravo. Dakle, izostaje ono što bih ja želeo lično da čujem na kraju. Izostaju prave stvari. Prava muzika, pravi osjećaj, ne sreća u smislu, ne znam šta je sreća, da te nešto srbi, da si pijan non stop ili... Jeste vi srećan čovjek? Pa umereno srećan jesam zbog porodice najpre. Kako možeš biti srećan ako nisi okružen ljudima koji te prepoznaju, koji svedoče da si živ? U tom smislu da, ali u onom smislu kako bi unutra trebalo da se osjećam, trebalo bi da rešim sve dileme, da više ne postavljam tolika pitanja, ali znam šta me čeka, kao što i mnogi ljudi, evo već moji vršnjaci su odavno na moje veliko čuđenje poumirali. Znam šta me čeka i ja nisam panično uplašen od toga, nego gledam na te stvari kao na nešto potpuno nelogično i na nešto protiv čega se čovjek može boriti. Način na koji mi starimo je vrlo interesantan. Kako to čovjek stari? Tako što rđa. Jer proces oksidacije dovodi do starenja tkiva. Mi gubimo antioksidante i jednostavno zarđemo. Zašto se za neko kaže rđao čovjek? Znači da je predano ostario. Pa jeste, bukvalno mnogo toga ne znamo o onome što bi i sami možda mogli da uradimo. Evo, o tome ljudi pričaju, trude se zapravo da iz nekih marketinških razloga donesu neki novi način ishrane, novi način života, kako bi se ušparalo za koju godinu. Što kaže Zuko Džuhmur, kaže, vi imate određeni broj otkucaja srca, pa sad vidite koliko ćete sporediti na život. To ima u Zelenoj čaji Montenegra, gde je Momo Kapor kaže da je sedeo sa Zukom i da su pili neku rakijicu i vidjeli čoveka koji džogira. A on je rekao, pa vidi, Allah mu je dao određeni broj koraka, on odlučio da potroši pre vremena. Tačno tako. Pa to je veoma mudro s njegove strane. Pre svega, to treba imati u vidu. Stari ljudi kažu,
udri brigu na veselje, zato što je to prvi uslov da čovjek doživi neku starost, mislim, optimalnu starost, gde može da se funkcioniš. Ali, Boga mi, po onome, kako vidim, to je patnja. Stariji ljudi iz nekog stida ne izlaze u svet zato što se plaši. Zimi ne sme da izađe, da ne polomi neki kup. Užasno je to. Da, prosto, šta je to, ko o tome uopšte razmišlja? Kad to postaje problem samo tih ljudi, a oni uopšte nisu više sposobni da o tome razmišljaju. Malo mislim da pružamo mogućnost ljudima koji su takvi, koji razmišljaju na takav način. Čitava nauka je Junga proglasila za šarlatana, za nenaučnika, a po meni on je načeo neke najbitnije stvari. Kako da kažem, te vrste problema. Mi to stalno krijemo. Smatramo da je neko zadužen za to, a duhom se bavi, koliko ja znam, samo crkva i psihijatrija. Koliko ja znam. Ja mislim da je to previše malo. Da bi trebalo još neko da se time bavi. Zapravo da bi trebali svi da se time bave. Pa na koji način se vi bavite duhom? I da se vratimo ponovo na tu sferu intuicije, inspiracije. Kako ide prosto taj proces stvaranja kod vas? Pa, ja ne izlazim iz kuće. Po čitav dan sedim, radim sa đacima, radim muziku kad oni nisu tu, matematiku, čitam, pišem. Dakle, svoje telo stavljam u neki bezizlazni položaj, ne znajući kako da zapravo prenesem čitav život i na teles. Čovjek koji nešto radi sa duhom, on mora svakog dana da vežba svoje veštine i svoje, kao što ja radim konkretno, kako ustanem, tako uzmem gitaru pa vežbam. I eto, to ja radim sa sopstvenim duhom. Vežbam skale, mislim. Kako da kažem, možda to nekome izgleda smešno, šta sad ovaj čovjek vežba skale, mislim, čemu to služi? Ja nemam odgovor na to pitanje, ali bez toga nema muzike. Da li ste i vi možda u sličnoj situaciji kao što ste malo prepomenuli i Teslu, što je njemu veće zadovoljstvo u laboratoriji nego tamo na nekoj žurci prijemu, i o kakvoj tu vrsti zadovoljstva reč? Možete prosto da nam prenesete. Tesla je govorio da je on stalno bio usredsređen na neki problem i da su onda javljaju blesci, trenuci gde njemu bude jasno, gde on čak je i video, on je bio jasnovidac, on je video kako bi neka mašina trebalo da izgleda i da radi. Evo, malo pre si potegao pitanje sreće. Da li sam srećan? Trenutno nisam srećan zato što nisam otkrio formulu kako se miksuje. A mislio sam da će otkriti i stalno tako doživim poraz. Kada pokušavam da nađem neku hemiju, odnosno neku matematiku, i dešava mi se da obično ne uspem, i obrnuto, ako nađem neko rešenje koje radi, onda ne treba da me pitaš da li sam srećan i iznutra i iz polja. Pa eto, pomenuo si Teslu, pa kako da ne, ako njegova cena je dovoljna za to, on je izgleda tragao za sreću. Ako je to tako, onda je on bio srećan čovjek. Da, pa on je pričao da je neizmerno porediti bilo kakvu vrstu tog zadovoljstva hedonističkog tipa u odnosu na to kada je on imao tu privilegiju da otkriva, ili kako kaže, da otima tajne prirode i da prenosi čoveku. Pa eto, ja verujem da je
on kao i svaki drugi čovjek osjećao da je to nešto više nego što možemo mi kao jedan. I da je osjetio i shvatio šta je to toliko iznad i da je najveća moguća sreća kad su ljudi upozoravali na to ovako teološkim putem da sresti se sa Bogom. To je najveća sreća. Da. Opet, vreme neverovatno brzo teče i ja sad moram da pokrijem nekoliko značajnih tema. Prvo, ne bih da preskočimo ovaj posljednji koncert i da mi kažete kako ste ga doživeli, zašto ste govorili na početku frka je, ali to su svi posle citirali i taj huk od 200.000 i ogromno zadovoljstvo koje ste načinili toj publici. Pa da, samo da ispravim, oko 20.000 ljudi je bilo u areni, pa eto, ja emotivno stvarno sam doživio to kao direktno udarac u srce ovako, ali pošto sam imao pune ruke posla, nisam imao vremena baš da se prepustim tom osjećaju do kraja. I onda sam prišao mikrofonu da kažem to iz jednog jedinog razloga. Ja sam znao da je publika u jednom stanju blagog šoka, odnosno u stanju neke egzaltacije koja možda bude izazvana, eto tako, mi nismo dugo bili, pa smo sad predstavljamo prosto medijski fenomen u tom trenutku pred njima. Ja mogu to da shvatim, mogu da osjetim i trebalo je samo da se napravi jedna transmisija i tako je ispalo nenamerno, apsolutno, ja sam to osjetio spontano, treba da kažem, i shvaćeno kao da ja imam frku. Ja uopšte nisam imao nikakav problem. Ne znam, smatram sebe za stabilnu ličnost, inače nisam baš strašljiv puno i u takvim situacijama umem da se snađem vrlo i da, šta ja znam, bio sam svestan uloge svoje, ja znam koja je bila moja uloga, taj koncert sam doživio kao to je jedan veliki orkestar, ne samo grupa Smak, kojom sam dirigovao, kao, eto, nego prosto kao doživljavao sam sebe fokusom pažnje i to je suština rock muzike. Čovjek koji to osjeća, on ume da vodi tu pažnju od početka do kraja i evo, uvijek pominjem i sjetim se Jimi Hendrixa koji je to isto znao da uradi. On je umeo da diriguje čitavu masu. To je, eto, sama te ta stvar stavi u ulogu koja te tog trenutka pripada i mi smo bili zbunjeni nakon koncerta. Završilo se to sve, sišli smo i na putu ka backstage-u, prilazili su naši bližnji i prijatelji i počeli da nas tu grle, da nam čestitaju. Najiskrenije, ja sam mislio da oni to rade iz nekih kurtoaznih razloga. Bili smo zbunjeni sve do sutradan uveče dok nismo pogledali na YouTube-u jednu poplavu snimaka sa našeg koncerta. I to je stvarno, tek sam onda shvatio, onda sam se osvestio i shvatio da smo napravili nešto dobro i evo sad posle više od 10 dana, naravno da to isto mislim da je to jedan od retkih koncerata koji je ostavio takav feedback, da kažem. Pa ja sam imao nameru da, eto, se pojavimo, da odužimo publici, da se odužimo, ali sam intimno želeo da malo pomerim stvari. Želeo sam da pomerim ljude. I ta moja želja se bukvalno obistinila. Ne mogu da verujem, ali ja sam to zaista želeo. Želeo sam da ljudi počnu da tako malo drugčije razmišljaju, da makar to uradimo zbog te rock muzike koja je došla u strašno neku veliku krizu, čini mi se.
i da više niko ne može da postane velika grupa. Odjednom je to prestalo više da bude bitno i prošlo je puno vremena, nismo čuli neku divnu stvar, novu. Sve se vrti u arhivi i svi slušamo tu arhivu i prosto treba se pobuniti. I evo, pobunila se arhiva, mislim. Nemojte da nas više rabite. Ostalo nam je možda još 2 minuta. Ja bih, jer publika, čini mi se, očekuje da postavim i ta pitanja. Vezano je opet za neke legende koje važe za vas. Prva je, otkud ta tetovaža točka na vašoj desnoj ruci? Možda je malo poznato da je i vaš otac imao isto to, jer je on bio kolar, je li tako, zanatlija? Da. Pa eto, moj otac imao istetoviran točak na desnoj ruci i ja sam iz nekog poštovanja prema njemu, imao sam 15 godina, odlučio da i ja istetoviram točak, a pre svega zato što je on preneo na mene kompletnu neku svoju duhovnost i iz poštovanja prema njemu. To je pre svega simbol koga sam svestan, simbol kretanja. I pokušavam da živim u skladu s tim, mada se baš ne krećem fizički puno. A druga stvar je vezana za 1975. godinu kada ste bili predgrupa Deep Purple i postoji ta priča da kada su čuli kako vi svirate uživo, da su bili jako ljuti na organizatore i da je Ritchie Blackmore bukvalno jurio ili hteo da se obračuna tamo, da je malte ne bila velika blamaža izaći posle grupe Smak i takvog muziciranja. Da li je to tačno? Pa evo reći šta se desilo pre nego što dam svoj sud. Naime, mi smo bili na probi tonskoj gde smo videli da su članovi grupe vrlo u lošim odnosima, da je vladala neka naelektricana atmosfera, znači pre bilo kakvog našeg nastupa. Dok smo mi svirali, nas je gledao samo bubnjar Jan Pace, koji je stajao nedaleko iza nas i odgledao je ceo naš nastup. Ostale članove nisam primetio i čudno je samo da je posle našeg silaska Srbine usledila jako duga pauza, od 1 sat vremena. Eto, to je sve što znam u vezi toga. Da li se nešto dešavalo u backstage-u, ja to ne znam. Postoje navodno svedoci koji su i u nekim emisijama su to potvrđivali, da je Ritchie Blackmore bio jako gnevan prema organizatorima. Ja sam to čuo čak i onda, kad se to dešavalo, čuo sam da je to bilo zbog toga. Prosto nisam tome svedočio, ali eto, treba verovati nekim ljudima. Ima tu i mita, dosta. Ja mislim da oko grupe Smak najpre se pletu te mitologije, mitološke priče. Istina možda bude vrlo dosadnija. Pa je malo ulepšavamo. Nekako je lakše tako ulepšavamo. Hvala vam još jednom neizmerno što ste gostovali u emisiji Agape. Nadam se da je publika barem delimično uživala koliko sam ja i sada tokom ovog razgovora i tokom pripreme i eto šta drugo nego da poželimo da i dalje stvarate, da nam i dalje pružate zadovoljstva kroz koncert. Pa lepo, ja sa zadovoljstvom gledam emisiju Agape. Hvala još jednom, poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao.